skrenuli smo danas na deljenje maske po domaćinstvima, tako da ide jedna po članu, pa koliko vama? Troje. Volonteri su građanima Apatina podelili 30.000 zaštitnih maski koje je obezbedio opštinski štab za vanredne situacije. Maske su za višekratnu upotrebu, mogu da se iskuvavaju, nakon čega se savjetuje peglanje da bi bile ponovo spremne i bezbedne za upotrebu. Do 24 časa su svi angažovani, što je najbitnije, zahvaljujem se volonterima koji su nevjerojatno se odazivaju. Ako nam treba 50, javi se 20-30% više, ali nema veze, svaka je čast, to su uglavnom mladi ljudi koji će to da lakše da podnesu nego mi stariji, da kažem. Kako je tokom vikenda uočen veći broj građana na izletištima i šetalištima pored Dunava, apeluje se na ostanak kod kuće. Ne budemo li poštovali molbe upućene od struke, možda nam se desi katastrofa. Vidite sami kako se to progresivno povećava broj zaraženih i broj umrlih. Ne daj Bože da doživimo neki gori scenarij veći. Za sada se mi dobro držamo. Od nas zavisi sve kako ćemo dalje. Prethodnih dana zaštitne maske za višekratnu upotrebu podeljene su u selima Sonta, Svilojevo, Prigrevice i Kupusina.